Srbijo, poklonimo se carici Milici Bandić! Tekvondiskinja Milica Mandić osvojila je 27. jula zlatnu medalju na olimpijskim igrama u Tokiju. Mandić je u finalu pobedila Dabin Lee iz Južne Koreje rezultatom 10-7. Dupla olimpijska šampionka Milica Mandić nakon velikog uspeha odmara u Vrnjačkoj banji. Bilo je teško iz kažem, mnogih razloga, jednostavno misli kojem se vrte u glavi pre samog takmičenja, uglavnom su uvek iste inače kad god odete na svetsko, evropsko, olimpijske igre su malo veće, a i malo mi je bilo teže što sam onako znala da je ovo na neki način, da su neki način moje poslednje olimpijske igre, jednostavno tu sam se borila malo u sebi, ali sve što smo radili do tada, koliko smo se spremali, znala sam da to mnogo više vredi, da stvarno imam neki oslonac u sebi i da imam trenera i tiču pored sebe, psihologa i naravno svu porodicu koja je bila u Beogradu i nekako zbog toga mi je bilo malo lakše. Pre tačno 9 godina, 11. avgusta 2012. na olimpijskim igrama u Londonu, Milica Mandić osvojila je prvu zlatnu olimpijsku medalju. Toliko mi je draga da ne mogu da vam dočaram vidjeti i moje radovanje posle prvi poslove medalje. Nekako tada sam imala 20 godina i tekvondo je prvi put bio u Srbiji na olimpijskim igrama. Sve je bilo nešto novo i drugačije skroz za nas, da kažem. I niko tada nije očekivao, mislim da ni sada ljudi nisu očekivali da se osvoji medalja. Ali dobro, mislim, svaka mi je draga na svoj način. Toliko su različite s neke strane i toliko isti s druge strane, da kad sam ulazila u finale sada, kažu, dobro Milice, ti si već bila tu, ovo ti je dobro poznato, njoj nije poznato, za nju je nešto novo i rešila sam to da iskoristim kao neku svoju prednost. Sa olimpijskih igara u Londonu, Riju i Tokiju srpski tekvondisti doneli su čak 4 medalje. To je zaslužan i Dragan Jović i klub i sve, da kažem, cijela ta porodična atmosfera koju smo mi napravili, jer jednostavno kad potičete, da kažem, iz jedne divne porodice, mislim i na naš klub, a i privatno ovako, i kad se sve to stvara sa nekim pravim vrednostima i radite na tome, i toliko smo bili bliski i otvoreni jer znamo da svako od nas radi za isti cilj. I mislim da je to ono najbitnije, ta iskrenost koju imamo jedni prema drugima i ljubav prema svima koji su nas podržavali. Mislim da je to stvarno onako jedna od ključnih stvari, naravno i Galetova vizija i da kažem znanje i naš talenat i rad i upornost, sve to kad se spojilo da donesete stvarno 4 medalje, 3 olimpijska ciklusa je van serijski uspeh. Koliko je emocija izazvalo osvajanje medalje, toliko je i izlazak na čuveni balkon, kaže Milica. Balkon je spektakularan, stvarno, mislim da niko drugi nema to što imamo mi u Srbiji, na to sam stvarno jako ponosna. Evo, pitajte svakog sportistu šta je najlepše, da kažem, naravno, na postolju pevati svoju himnu, ali biti dočekan u svojoj zemlji, u svom gradu, na onakav način, biti predstavljen, svaka čast i komentatoru, mislim, kad je rekao poklonite se carici Milice, ja za malo, onako da nisam pala u tom momentu, jer i ti ljudi koji su došli da nas podrže, pa nemam reći, stvarno, to je emocija koja se retko doživljava i mislim da će stvarno onako večno zahvalna biti na tome. Kao što je najavila pre olimpijskih igara u Tokiju, Milica Mandić je završila profesionalnu karijeru. Pa znate šta, i moje telo jako počelo da se povređuje ponovo, ja skoro imam 30 godina i mislim da je vreme na možda na pravi najlepši način da se podvuče crta svakako. To je, mislim, što se tiče olimpijskih igara, ne mogu da se obavežem da ponovo 3 godine posvetim i ja da se posvetim i porodici i svi oko mene. Jednostavno, jako je teško i mentalno i fizički, jednostavno ovo sve na neki način nije isprazni. Ja sam skoro 20 godina u sportu, pogotovo za nikoliko profesionalno. Ako bude bilo prilike nekad i moja želja da se ode na svetsko-evropsko, naravno ću se ponovo posvetiti koliko treba, ali za sada podvučem crtu svakako. Pitali smo reprezentativku Srbije da li Vrnjačka banja ima uslove za pripremu vrhunskih sportista. Znate šta, da nema, mi se ne bi bili ovde, evo koliko, skoro 14 godina za redom. Ja Vrnjačku banju mnogo volim, pogotovo zbog neke energije koja uvek vlada ovde. Ja se uvek dobro provedem, evo i moja porodica dolazi, jednostavno to vam sve govori koliko stvarno volimo da budemo ovde. To je takav sklop divnih ljudi ovde, tako nas, da kažem, razmaze na neki način. Kad smo ovde, pogledajte kako izgleda naša sala, ovakvu salu, ja ne znam da li ko ima, pogotovo u Srbiji. Mi u Beogradu nemamo ovakvu salu za trening. Pre 5 dana Milica je dobila mural u Beogradu u naselju Stepa Stepanović.
Stanovnici naselja kažu da su za mural izabrali zid preko puta škole i da se nadaju da će uspesi koje niže Milica Mandić motivisati i mlađe generacije da krenu njenim stopama.